O, kako dobre patike! O, zanimljivo. Smislila sam nešto. Prvo ću omotati ovu patiku lepljivom trakom. Da, tako je. To će mi trebati za sljedeći korak. Aha, ova ljubičasta traka je mnogo lepa. Treba sve raditi pažljivo. A zadnji deo također treba zatvoriti trakom. A sad ću odlepiti ovu traku sa Johna i logotipa. Odlično, a sada počinje najzanimljiviji deo. Treba poprskati sve farbom. Da, ovako, i još, da bi bilo što lepše. Odlično mi ide. Jao, šta je to? Šta to prska u mene? Ej, šta je bilo? Prestani! Šta je bilo, devojke? Pa dobro, izvinite, molim vas. Stvarno nisam htjela. Okej, sad najvažnije. Treba odlepiti traku. Aha, još malo. I eto šta je ispalo. Veoma lepe bele patike sa divnim šarama. O, da. Ostalo je napraviti lepe petle. Na njih ću staviti perle. Ovako. Biće prelepo. O, pogledajte kako je dobro ispalo. Aha. Kako ukusno. Jao. Prosula sam sladoled na patiku. Ups. O, čekajte. Pa to je dobra ideja. Da, napravit ću slatku patiku. Uzet ću četkicu i obojiti patiku roza sladoledom. Odlično mi ide. Ova boja je mnogo lepa. Više ništa nije ostalo, ali imam ideju. Uzet ću ovaj kornet i napraviti od njega ukras za svoju patiku. Da, odlično. Ostalo je dodati samo šarene konfete. Wow, predobro. Napravila sam slatke i jako ukusne patike. Divno. Šta se to čuje? Devojke, padam! Prokletstvo. O ne, moj skateboard slomio se. Ali nema veze, taman mi trebaju točkovi. Napravit ću neobične patike, već rolere. Da, imat ću patike na točkovima. To će biti baš moćno. A sad ću uzeti šarene slamke i zalepiti na zadnji deo patike. Super! A sa druge strane ću staviti krila. Ovako. I jedan detalj odozgo. Super! Ostalo je dodati nalepnice. O, baš su slatke. Oduševljena sam. Imam tako lepe patike. Baš sam zadovoljna. Pogledajte šta nam je ispalo. Divne šarene patike. Jel vam se sviđaju? Stavite like ako da. Šarene patike, glasajte za mene. Patike na točkovima, izaberite mene. Oho, kako lep ranac. Ali šta da radim sa njim? O, u stvari smislila sam. Uzet ću puno slatkiša. A prvo mi treba Huba Buba. Baš je ukusna. Zalepit ću je na ručice. Da, imat ću puno slatkiša na rancu. I žvaki i bombone, pa čak i kolu. Tako je teška. Stavit ću flašu sa strane i drugu isto. A sad ću uzeti dugačku slamku i staviti je u kolu. Pitaćete me zašto to radim? Pa naravno da pijem kolu iz ranca. A sada treba spojiti sve slamke među sobom. Eto, sad imam prelepo piće u rancu. O, to je baš ukusno. Oduševljena sam. Kako osvežava. O, super ideja. A ja imam Mentos. A još i kolu. Da, sad ću napraviti nešto nevjerovatno. Ubacit ću jedan Mentos. Jao, kako je teško zatvoriti flašu. Uspela sam. Dakle, uzet ću 2 flaše kole i zalepiti ih za ranac trakom. Aha, ovako. A ovo je lijep avion. Odvojit ću krilo od njega.
Da, a sad ću ih staviti na svoj ranac. To je za dobar let. Pogledajte, imam leteći ranac. Stavit ću još konopac da bi mi bilo zgodnije da letim sa njim. To je to, moj ranac je spreman. Super. A šta je kod tebe? Zanimljivo. Meni ovaj ranac uopšte ne treba. Ja ću napraviti svoj od kartona. Dakle, ubacit ću ručice ovdje. A zatim ću obojiti ranac u lepe boje. A prvo ću uzeti crvenu. Tako je. Odlično mi ide. Zatim plavu boju. I opet crvenu. Super! Pogledajte, a to je konzola, ali sad ću je rastaviti. Stavit ću plavi deo u crveni džep, a crveni deo u plavi džep. A tu će biti ekran. Eto, skoro sam završila. Ostalo je uključiti zvučnik. O ne, kako glasno! Kako užasan zvuk! A isključi to brže, molim te! Trudim se! Dobro je što je prestalo. O ne, to je preveliki zvučnik za mene. A bolje da uzmem dva mali. Aha, crveni i plavi. Zakačit ću ih za svoj ranac. I staviti još nekoliko malih zvučnika. Eto, sad je to specijalni ranac za kompjuterske igrice. A sad ću napraviti dodatno osvetljenje. O da, to izgleda baš moćno. Izaberite čiji ranac je bolji. Ovo je moj ranac, izaberi njega. Mogu piti kolu i jesti žvake. Zar to nije cool? Glasaj za mene, ja sam najbolja. Ovo je moj ranac. Na njemu možete igrati igrice i gledati filmove. Zar to nije super? Izaberi moj ranac. Ne, moj ranac je najbolji. Vidiš šta ću sada raditi. Mogu da letim. Wow! Oho, gdje je nestala? Nemam pojma. Kakav smor? O, naočare. To je zanimljivo. Stavit ću ih na sebe. Wow, naočare su baš super. O, smislila sam. Treba će mi voda. Aha. O, kako zanimljivo. Šta to radiš? Uzet ću farbu u spreju. Wow, prelepo. Da, znam. A sad ću sipati u vodu puno različitih boje. Plava, roza, bež. Aha. Tako je. Sa farbom sam završila. A sada najvažnije. Naočare. Umočit ću ih u ovu vodu. Pogledajte. Sad su naočare šarene i mnogo lepe. O, to je zaista lepo. A šta ja da radim? O, znam. Ja ću jesti bombone i lepiti na svoje naočare. Da, imat ću ukusne i slatke naočare. Da, odlično mi ide. Skoro sam završila. Super. A sad će mi trebati žele bombone. Obožavam ih. O da, tako su ukusne i lepe. Sigurno ih moram staviti na svoje naočare. Aha. Napravit ću opruge od ovih bombona. Tako je. Ispalo je baš super. Hej! Šta to radiš? To su moje bombone. To je baš ukusno. Ne, daj mi to. Ova bombona mora biti na mojim naočarima. Baš si cicija. A šta ja da radim? O, znam. Sama ću napraviti naočare. Za to će mi trebati krofne. Jao, tako su lepe. A još ću uzeti štapiće sa ukusom jagoda. Ukusne su, ali treba mi manja veličina. Tako je. Ubacit ću štapiće između dve krofne. Tako je, to već liči na naočare. A sad mi trebaju lizalice. Da. Odlično mi ide. A ovu ću pojesti. U stvari ne, imam ideju. Ova lizalica će mi pomoći da ukradem njene naočare. Da. Tako je. Hej, šta se dešava?
Daj mi moje naočare, molim te! Ej, šta se to čulo? Izvinite, trebali su mi konfete na ispaljivanje. Zalepit ću stakla sa njima, ovako. Pogledajte kako to lepo izgleda. Treba zalepiti svo staklo da bi bilo još lepše. Sad je super. Sviđa mi se. O, sad je svet tako lep i pozitivan. Dakle, ko je bolji? Moje naočare su slatke i ukusne. Glasaj za mene i stavi like. Volim te. A to su najlepše naočare od Bombona i Krofna. Hajde, izaberi mene. A ovo su sjajne i moderne naočare od mene. Izaberi mene i stavi like. O da, odgledali ste dobar izazov. Čija stvar vam se najviše dopala? Pišite u komentarima i lajkujte ovaj video. Ostanite sa nama.